Utakmica na vrhu zgrade, mereno u spratovima, 12. Oko vas Beograd na dlanu, čak i Fruška gora po vedrom vremenu. Ko bi ikad rekao da je moguće? Ako je Novak Đoković mogao tenis da igra na krilo od aviona, što mi na krovu ne bi mogli napraviti fudbalski stadion? Eto, takav pogled na svet uz decenije iskustva treba da ima arhitekta da bi ovo napravio. Dva nivoa garaža, tri nivoa prodajnog prostora i stadion kao šlag na torti. Iza fudbala na do sad neviđenoj nadmorskoj visini zapravo je ideja o multifunkcionalnim objektima već odavno primenjena u svetu. Ovo sad što gore što smo dobili, to nema ni jedan trgovinski centar. Ako se slučajno desi iz nekog razloga, poremećaja trgovine, poremećaja ne znam čega, pa se više u trgovinski centar neće ulaziti, na fudbalski stadion će se sigurno dolaziti, jer fudbal će se igrati stalno. Veštačka trava visine 42 mm, potpuno nezavisni sistemi grejanja i rashlađivanja prostorija, reflektori bez stubova kakve ćemo prvi put videti u takvom obliku i jačini. UEFA komisija kontrole kvaliteta dala je zeleno svetlo novom domu voždovačkog fudbala. Stadion je jedan od prvih pet po kvalitetu u Evropi, zahvaljujući tome što je ugrađeno ono što je poslednja reč tehnologije. Za manje od dve godine završeni su gotovo svi građevinski radovi na blizu 75.000 kvadrata. U toku je takozvano šminkanje, kada oni koji su u stvaranju ovog zdanja učestvovali mogu sasvim zasluženo i da uživaju. Kao tepih deluje odavde ova trava, potpuno neverovatno, ko bi rekao da će se fudbal u Beogradu igrati i po krovovima. Jedva čekamo prvu utakmicu, bit će svakako nesvakidašnja, a do tada još jedna zanimljivost. Kad se ova dragocena trava prekrije tartan podlogom, pogađate, bit će ovde sjajnih koncerata. Krajnji cilj je sredina marta, kada bi fudbalski klub Voždovac na vrhu zgrade trebalo da dočeka neki od čuvenih evropskih timova uz podršku 5.000 navijača. Kažu projektanti u šali, kamerni stadion. Nije loša ideja, neka bude jedan fudbalski kolarac sa manirima pravog sportskog navijanja.